Mi smo dosta priča čuli o Finskoj, o njihovom obrazovnom sistemu, o tome da je on jedan od najboljih na svetu. Međutim, iz razgovora sa profesorom, našim domaćinom, i sa drugim direktorima škola, saznali smo da oni nikad nisu zadovoljni sa onim što su postigli i da smatraju da uvek može bolje. I oni se trude da usavršavaju taj svoj sistem, počinju sa samovrednovanjem, znači analiziraju stanje u kojem se nalaze i to im je početna tačka za dalje unapređenje. Čak šta više, naš sistem je dosta i preuzeo od finskog sistema, recimo sve kompetencije za kvalitet rada nastavnika, škole, direktora se podudaraju bukvalno. Mi smo imali priliku da posetimo i osnovnu školu, njihove osnovne škole su devetorazredne. Posetili smo i školu vežbaonicu. Te škole vežbaonice su veoma interesantne u smislu što su to škole u kojima idu đaci i osnovnoškolskog i srednjoškolskog uzrasta. To je kao da idu kod nas od prvog razreda osnovne do četvrtog gimnazije. Zovu se vežbonice jer u njima nastavnici vežbaju. Vežbaju budući nastavnici, studenti vežbaju da budu nastavnici. Svaki ima tri mentora, znači svaki student, budući nastavnik ima tri mentora koji prate njihov rad. Sad kad smo mi bili kod njih u poseti, srednjoškolci su bili na eksternom testiranju. Oni povremeno imaju eksterna testiranja gde dobijaju brojčane ocene. I to se dešava više puta u toku školske godine, tako da njih nije bilo. A ovi mlađi od prvog do devetog razreda, kod njih je osnovna škola, traje 9 godina, su bili podeljeni u tri grupe. Imali su neke aktivnosti, izborne aktivnosti, jedni su bili u šetnju u šumi, jedni su bili u bioskopu, imaju tamo u školi bioskop, a ona trećina je bila na časovima, s tim što ti časovi nisu bili klasični, nego poput naših tematskih dana i nedelja. Znači, oni su te nedelje imali tematsku nedelju, mogli su da prisustvuju aktivnostima po svom izboru. To je normalna škola, znači samo veća, u kojoj se školuju deca i osnovnog uzrasta i srednjoškolskog uzrasta, ali u kojima vežbaju budući nastavnici. Moram ovo da vam kažem, znači naš prvi utisak kad smo otišli, što se tiče svega što smo videli, izgleda škole, nastavne tehnike, tehnologije, prvi utisak može da nas zavara i da pomislimo da je njih uspeh zbog toga, iz tog razloga. Međutim, ta nastavna sredstva i sve to što imaju, što su bogata zemlja, nisu sama sebi cilj, već služe u funkciji nečeg drugog i mi smo se trudili da saznamo šta je to drugo koje vodi do uspeha. Bili smo takođe u jednoj devetorazrednoj školi, osnovnoj, gde smo, neki su se šalili, kolege doživjeli civilizacijski šok kad smo ušli. Prvo su tražili od nas da se izujemo. Znači, to je škola u kojoj svi hodaju bosi u čarapama. Takva je tradicija i nastavnici i deca. I to je iz nekog razloga i higijene i osjećaja kao pripadnosti, topline. I tako, znači, u toj školi smo bili na časovima. Ja konkretno sam posetila čas umetnosti, čas matematike i čas engleskog jezika. Atmosfera na časovima je dosta opuštena, u smislu, ajde što su u čarapama, drugo, što rade po želji. Videla sam da nije to precizno određeno da li će biti grupni, neki rade u grupi, neki u paru, neki pojedinačno i neki koji ne žele da rade, ima i takvih, mislim, nema tu neke razlike kad uporedimo
naše škole, decu, njihovu decu i našu decu, svuda ima zainteresovanih i manje zainteresovanih. Međutim, oni su se, jesu bili nezainteresovani, ali su maksimalno kulturno ispoljavali svoju nezainteresovanost i nisu ometali druge. Takođe, mobilni telefon se koristi u nastavne svrhe. Recimo, na času engleskog jezika je trebalo da naprave reportažu o svom gradu. Mnogi su koristili pretraživače na mobilnom telefonu, neki su na laptopovima, ali znači koristi se u nastavne svrhe. Pa ja na času matematike je bio uzrast 7. razred, ono što sam videla, razlomci su bili u pitanju, otprilike i naša deca to ovde uče. Oni dnevno imaju, to smo se zanimali i pitali, 6 do 7 časova učenici, a nastavnici su po 8 sati u školi. Njihov raspored je drugačiji, podeljeni su, vreme je podeljeno u blokove. Jedan blok traje 2 sata i u tom bloku su 2 predmeta, što uopšte ne znači da mora da se ta 2 sata slušaju u potpunosti. Ono što ostane od vremena, deca provode slobodno vreme. Recimo, u hodnicima su imali u toj školi stolove za stoni tenis. Pa u slobodno vreme igraju stoni tenis. Kad se onako zagleda u suštinu i način rada sa decom, trude se da bude to aktivno učenje, što se i kod nas primenjuje. Znači da nastavnik ne bude pokretni udžbenik, ni pokretna zvučna čitanka. On jednostavno daje instrukcije i deca uglavnom samostalno rade. A to se primenjuje i kod nas? Pa, to se... Da, primenjuje se, sve zavisi od nastavnika, koliko je zainteresovan i koliko shvata potrebu da deca samostalno rade, ali nije to ništa strano, to se i kod nas odavno primenjuje. Šta sam još htela da kažem, što se tiče redovnosti pohađanja nastave, to nas je isto zanimalo, pa smo pitali kada đaci kasne na časove šta se dešava. Oni imaju kazneni dan, kaznene dane. Baš onda je bio kazneni dan. Deca ta koja kasne na časove ostaju najviše 2 sata, duže mogu da ostanu jednog dana koji se odredi u školi i tu se sa njima razgovara. Znači, radi se, ali se uzgred više obraća pažnja na razgovor oko razloga zbog kojih se tako ponaša i u nekim situacijama kada i to ne urodi plodom, zovu se roditelji i onda je procedura slična kao i kod nas. A ima li nasilje u školama tamo? To pitanje sam baš ja postavila, pa ima i procedura je slična kao i kod nas. S tim što roditelj mora da se pozove u roku od 2 sata, da se alarmira, znači isto postoje ti centri poput našeg centra za socijalni rad, policijska uprava ako treba. Dosta pažnje se poklanja saradnji sa roditeljima. Svaki razredni starešina je u obavezi da mesečno održi jedan individualni, najmanje jedan individualni razgovor sa roditeljem.